Ovo je dobro. Jo, kako klizi. Ne klizi, što da radim? Znam, nego ti kažem. Ući je druga. Ona ode do boci. Da, njemu je super kugla. Kaže, bacio jednom, dva, po dobro. E, super kugla. Čija je? Nemoj sad da veneš, jebem ti, mamu. Kakav klošar. Gledaj mene, brate, ja ne mogu... Uće ova. A ovo će đavola ući. Jaaa, nema veze. Jedan. Koliko je? Šest. Šest, dva. Pa što da radim? Da baci, ništa. Što da radim? Gledaj ti ovo, čoveče, ja nemam osjećaj nikakve. Dobro, navićeš se malo, pojačaj samo i tudi. Kada će se ona vratit nazad, gle ovo. Nemoj da prođi je, jebem ti. Majku pičku. Pa ide kao sunce ide. I ova, gledaj. Koja je bolja? Svi kako ide i udari u ovu. Mirasno, da. Ova ti je najbolja zola. Ja znam moju kugu u tebi. Malo je sada zola. Ovdje lijevo, ova lijevo. Gde si zapio? Bravo. Bolji smo, aj. Da poguramo u plavu. Nemoj ništa guraš, uvaljaj samo. Tako. Samo uvalji pojem, šta? Tako, brate, 8. 8-2. 8-2. Ali malo, tamo se. Sve nam dva puta po tri, bolj. Tako. Uđe šta se pošlje. Nisim ni da gađam. Nema veze, ovdje nema šta. Ovo je dobro. Bolja! Jeste, imate dva. Zola, pazi sad, jako oprezno. Bacao pa. Eto, imate 8-4. 8-4. Tako je. Zatvori i ne uši. Nema veze, nije. E, moj dobri Marko. Ova treba malo jače se baca, a ova malo slabija. Jesi li tako bi tako bilo? Nije isto su meni, pošto je težina ista, onda se zavisi. Nekad je bacim ovako, nekad nako. Dobra zolo. Kaže, bacio dobro, gledaj ovo. Nije ništa strašno. Ova je bomba. I ova je dobra. Ova nije. Ali, neki ostale. Neće. Jao, meni tamo prevali, da. Mamu, ti jebe. Dobro si baci, hajde.
samo malo da je jača, e. Nema veze, odlično. Pa dobro, pa ne može uvek, jebo ga ti. Šta ne može? Ništa. Ne može uvek. Od ova zove isto tako. Udari našu. Jooo. Dva. Udari dva. Dva. Ne, ova zvijek da spodim. 8-6. Ova je bio za podelu. Stavi gore. A, gore? Da. Jaka. Kurac, jaka. Ne može bolje. Dobra je. Dobra je kako se baci. Bolja. Bolja je zove. Bolja je zove. Evo ga je. Imamo sad za pobedu. Treba da imamo 2 od 3. Udari, bravo. Prva ništa. Dobra. Bravo, majster. Ajde. Ajde još jedno. Ajde. Ako vi hoćete. Hoćemo, ajde još jedno. Da, imate priliku na nogu. Stavio mi. Boki, stavi je u pravdu. Gde? A? Jednu vode oni, ovde ovde. Tu. Svi dva zava stavio, znači? Da. Zamić. Pogodni to. Niža dela. Ništa ova. Ode iza. Sad na ovo zadnja šansa. Ovo mi je baci dobro. Ovo je dobro. Zvoli mi već. Danas raskanje. Gledaj ti ovo. Ovo želi mi lijepo. Bravo. Oči. Ali, previše je pala. Gledaj sa bijelu kad udari. I bio u njegu gađa. Ona bila tvoja ide tačno u njegu. Pa gađa mi Mića, gledaj. Bravo, bravo, odlično, odlično. Znam da treba da je gađa. Odlično. 1-0 za njegu. Imamo jedan. Nema veze, igraj, ajde, šta? Da, a ne može svaka jebo je ti. Ko? Pa
čim nije po njegovom duže godine. Bravo. Dobro je, tato. Pa nema veze, dobro je. Koliko je? 2-1? A 2-1 sa nas. Bravo za ovo. Nemoj desno. Nije ideo na desno, on će skrenuti. Ne. Teo je on da gađa. A? Teo je rekao da gađa. Drži. Ova može skubalja, ova može skubalja. Sad gledaj gore. Isto je. Isto jako. To ti je, druže, 2-2. Sad će ti opet, neće moći se vališ. Pa da evo kako je krenuo. Gledaj. Jao, bra. Nek si je razbija. Šta da radi? Isti nam kurac ili... Bliža naša. Ide ova, ide. Dobro. Ova je jaka. Mnogo zajebana, mnogo zajebana. A, bliža naša. Ja bliža plava. I ja mislim. Jedan. Dva. Četiri. Koliko rezultat? 2-2. 2-2 bez ove. Da. 1, 2, bliže naš. Sad ti je 3-2 za ove. 3-2 za ove. 3-2 za ove. Sad je zemljenica. Štiva zemljenica. Dalje ili bez ove. Vodice, štiva zemljenica. Nemoj da skreneš, samo molim te ko Boga. Udari. A, ja, kaško sjebem kad ne treba, mamu ti jebe. U pičku. Stani sad, stani. Vi govneta. Stani jebem ti, mać. Ja se pada vamo. Pada bliže vamo. Bliže bela. Ja kako bacim kad treba, mater ti jebe. Vidi ova vraća se gore, gledaj ovo. Uđe. Gledaj smradosku, ovo sad bi je šutno družu u jezero. Neću ovo da padne. Ljudi moji. Nije ušla, je. Ljudi moji da prođe ona. Ma ja bacim loše. Ova hoće. E sad, bela. Ovo imamo sigurno. To imate to. Imate tri. Imamo i ovu. Tri imate. Odakle? Od ove? Aha, nemaju, nemaju, imaju ovu i ovu. Nema, bliža naša dobra. Što ne ostiješ da izmire, aj. Ne, ne, ta je bliža. Ove dvije su bliže, ove dvije nisu bliže. Hoće da merimo ove? Ma nema šanse. Jedan, dva. Osta. Jedan, dva, tri. Ova mak tri ima.
tri, ove obe po tri imaju, ova nema ni... A dva i po i osam. Kažem da nema tri. Okej, okej, okay, ne. 5-2, jel? 5-2 za vas. Šta? Ne bre. Koga je? Ljudi. 3-2 za nas, sad 2-5-2 za nas. Sada desno. Stavi desno, dobro. Udari mi u njegovu, a krenu. Nema veze. Ja sam bacio, prvi kad baci loše, mora se jebati. Ja sam bacio loše. Ova... Vidi, pa šta ne udariš jeboti, pas, mater, piču. A koja ti bi? Vidi ovo. Vidi ovo. Da, ni sad jebem ti, mater, lupavu. Treba. Gledaj ti ovo. A što malo ne kreneš? Čili? Ne znam. Možda vaša malo. Moguće da je vaša malo bliža. A čekaj bre, mi imamo i ovu. Imamo jedan. Razliku, dva prsta. Imate jedan sigurno. 6-2. Ajde meri tu i tu. 2-3. 3-5 prstiju. A ova? Ajde. 2-3. Bliža naša. Bliža. Znači imate samo jedan. Ova. To je naša. To je naša. A ova je bliža. Jer ova... Imamo jedan. 6-2. Tako je. Mogli smo sad imati ova. Paoš. O jebote. Neka, šta ima veze. Dam dole, gore, dole, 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 dole. Vidim, ovo su vremena. Bože, pusti me više, ja me kao masa jer kad dežurna. Što se deži? Odmah, raz pitan bolji me nam. Odmah. Bravo, Zola. Heja, ja bi sad razbio jedan timam kuru. Kako neće? Ovo da kad vidimo, ovaj mi uzao. Oda! Više. Jesi. Po prstu, osjeti, ja, kako je to smet. Gledaj ti ovo, kako ja to bacam, užasno, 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 užasno. Gledaj ti ovo, čovječ. Bliža ova bela, hajde.